Obrazac liste želja sa najviše 20 škola, smerova i profila koje bi hteli da pohađaju od 1. septembra. Učenici treba detaljno da pogledaju i u dogovoru sa roditeljima pokušaju kod kuće sami da popune. A ukoliko postoje nejasnoće, listu želja učenici mogu popuniti u školi sa svojim odeljenskim starešinama. Obrazac koji se koristi za listu želje, obrazac koji se godinama znači već koristi, mi smo njima već u nekim informativnim razgovorima pokazali popunjen od prošlih generacija listu želja, imaju mogućnost da napišu 20 želja. U konkursu su jasno date šifre. Svaka škola, srednja škola ima svoju šifru, bez obzira da li je trogodišnja ili četvorogodišnja. Šifre su latinično date, a sve ostalo, znači naziv same škole, ćirilično. Nama je veoma bitno da učenik, da se potrude, da tačno napišu tu šifru, ali nam mnogo govori ukoliko je eventualno pogrešak u šifre, znači jasno da napišu koja je škola, koji smer i u kojem mestu. Za sve neke nesuglasice ili neka nerazumevanja, mi smo u prilici da pozovemo naše učenike, to se nekada i događa, i da odmah na licu mesta razjasnimo. Trebalo bi normalno, prva želja je uvek prva želja, da krenu od škole koju najviše vole, za koju su najviše zainteresovani, ali da svaka druga, treća ipak bude neki njihov pravi izbor i uvek to napominjem, roditelji moraju biti upoznati iz razloga što se na listu želja moraju potpisati i roditelji. U obrazac treba uneti najmanje 10 želja jer se učenici raspoređuju po broju bodova. Napominjem da učenici budu dosta i samokritični, posebno po izboru želja. Dosta nam se pokazalo unazad ovo par godina da medicinska škola, ekonomske škole imaju dosta visok broj bodova gde se upisuju učenici i da učenici koji nisu imali neki izraženo jak ili čak vrlo dobar uspeh nisu imali neke velike šanse. Znači, tu su u pitanju i neke gimnazije, jer vidim da ima dece zainteresovane i naše dece za gimnazije van Pazove, moraju da obrate pažnju, dobri su informatore koje je želeo da pogleda na broj bodova ne samo posljednje upisanog učenika. Veoma je bitno i broj bodova prvo upisanog učenika da to dete vidi u kakvom će ono odeljenju biti. Znači, mi smo imali slučajeva gde od 100 mogućih bodova posljednji upisani učenik je 98 bodova, što znači da su to odeljenja maltene Vukovaca. Znači, moraju da imaju neki svoj kriterijum, ne samo ono što oni vole i žele, nego i gde imaju najrealnije mogućnosti da se upišu. Učenici u četvrtak treba da dođu u školu i pogledaju istaknute liste sa izmenama i dopunama šifri pojedinih škola koje je dostavilo Ministarstvo prosvete. Posebno treba da obrate pažnju na dopune novih odeljenja i izmene šifri kod nekih medicinskih škola u Beogradu.